Nađa Andrejević-Kjeleris je novinar, književnik, a pre svega pravoslavni publicista. Važi za jednog od najboljih poznavalaca Srpske pravoslavne crkve, njene prošlosti i sadašnjosti. Ono što je izdvaja od drugih kolega novinara jeste činjenica da je jedini srpski novinar koji je intervjuisao sve pravoslavne patrijarhe sveta. Te razgovore pretočila je u knjigu Oci otaca. Sa blagoslovom počivšeg patrijarha Pavla napisala je knjigu Kosovska iskušenja patrijarha Pavla, koja je prevedena na engleski i doživela 5 izdanja. Kao novinar koji prati kulturu i crkvu, često je razgovarala sa glumcima, rediteljima, piscima, slikarima i sveštenim licima. Odlazeći na Kosovo i Metohiju, preživljavala je patnje tamošnjih Srba kao svoje. Kroz intervjue koje je radila sa srpskim javnim ličnostima, promolio se glas o otimanju Kosova, rak rani celog srpstva. Zahvaljujući njenim sagovornicima, najeminentnijim ljudima srpske javnosti, duhovnicima, piscima, glumcima, rediteljima, nastala je knjiga Otimanje Kosova. Član je oba udruženja novinara Srbije. Nađa Andrejević-Kjeleris rođena je 1. marta 1967. godine u Zemunu od oca Gruje Milosavljevića Sremca iz Kupinova, zemljoradnika i majke Stane, devojačko Stevanović, medicinske sestre iz Mesaraca, nadomak Šapca. Imala je mlađu sestru Zoricu, višeg fizioterapeuta, koja se upokojila pre 6 godina. Nađin mlađi brat Goran se nakon višegodišnjeg rada u ugostiteljstvu vratio u porodičnu kuću u Kupinovu, nadomak Obetske bare, gde i danas radi i živi. Nađina baka po majici Milica Devojačko-Gačić, rodom iz Krnića, usadila je Nađi ljubav prema Bogu i pravoslavlju. Nađa je završila 13. Beogradsku gimnaziju, novinarski smer, studirala jugoslovensku i svetsku književnost na Filološkom fakultetu i diplomirala na Pedagoškoj akademiji Učiteljskom fakultetu u Beogradu. Iza nje su 3 decenije novinarskog rada. Prvo novinarsko iskustvo stekla je u politici, ilustrovanoj politici, NIN-u, intervju, TV reviji, bazaru, najuglednijim politikinim izdanjima, da bi 1990. godine bila u prvom timu osnivača TV politike, na koje je vodila autorsku emisiju Vera i kultura. Vlasnik je i urednik portala Avala Infonet, kao i YouTube kanala Kjeleris. Iz braka sa Loranom Andrejevićem, diplomiranim ekonomistom koji se iznenada upokojio 2008. godine, Nađa ima ćerke Loretu i Kristinu i unuka Vuka. Loreta je menadžer masovnih medija i novinar, a Kristina je učiteljica. Nakon promocije knjige Kosovska iskušenja patrijarha Pavla u Konaku kneginje Ljubice, Nađa upoznaje Grka, Vasiliosa Kjelerisa, sudskog lekara, patologa, sa kojim ima 12-godišnju ćerku Niku. Nika je vaterpolista u Partizanu i najveća joj želja da uđe u reprezentaciju. Nađa Andrejević-Kjeleris živi i radi u Beogradu i na Avali. Pomaže Bog, Nađa. Bog pomogao, Marina. Dobrodošla u Mitropolitov konak Topčiderske crkve. Odakle nam dolaziš? Bolje vas našla i najpre hvala na pozivu. Čast mi i zadovoljstvo da sam kod tebe u emisiji. Dolazim sa Avale, snežne, tamo još uvek ima snega. U okolini moje kuće je šuma, livade, mogu da se vide zečevi, fazani, poneka srna. I tako lovci često idu, a Bog me uveče i kad se spusti mrak, čuju se šakali. a otkad živiš u prirodi, na planini? Pa živim dugo, skoro 2 decenije, mislim, nije baš u kontinuitetu, bilo je sa prekidima, ali uglavnom sam za tamo mesto i kuću vezana 2 decenije, možda malo i više. Nađa, koje su prednosti života van grada? Pa prednosti su pre svega kuće. Ja ne volim stan, ja sam po rođenju Zemunka. Najranije detinjstvo sam provela u Sremu, Donjem, pošto mi je tata Sremac. I ja volim prirodu, volim šumu, volim reku. Ko ne voli životinje, prirodu, reku, taj ne voli ni ljude. Znači, da bismo mi bili duhovno jaki, čvrsti, moramo da budemo pre svega zadojeni majčinom ljubavlju, a zatim da živimo u prirodi. Jer sve više otuđenja,
među ljudima i uopšte u društvu, uopšte na planeti u globalnom smislu. I tako da ja savjetujem da ljudi što češće idu u prirodu, da se druže sa prirodom, da udišu čist vazduh. A kada udišu čist vazduh punim plućima, onda su tu i pozitivne misli i dobra dela i onda je tu i molitva i Bog je s nama. I tako, ja to savjetujem svakome, da se malo udalji i da se izmesti iz grada. Ali kad se čovjek izmesti iz grada, da li se i dalje druži sa ljudima, pored naravno ovog života u prirodi, pored biljaka, livada, životinja, da li je to neka druga vrsta zajednice, da li ljudi više obraćaju pažnju jedni na druge ili ne? Pa obraćaju ljudi više pažnje jedni na druge, naravno, pogotovo kad se živi u kući. Recimo, ja tamo živim, to je blizu Avale, 7 km od Avale, spada pod Vrčin, na samoj granici opštine Grocka i Voždovca. Tako da ljudi tamo nisu otuđeni. Apropo tome, jedan je primjer. Vi gde god se pojavite, vama će tamo svako reći dobro jutro i dobar dan. Bez obzira da li vas zna ili ne zna. Znači, osnovna kultura je da vam se svako javi da vas pozdravi. Dok u gradu, da se nekome javite na stanici ili bilo gde, pomislili bi da ste izašli iz duševne bolnice, da ste došli iz Laze. Je li tako? Što je moma Kapo ranije govorio, dok se nisu pojavili mobilni telefoni, neko stoji tamo u ćošku i nešto drži ruku, maše, šta je, misle da je lud, a ono u stvari priča mobilnim telefonom, preko mobilnog telefona. Je li tako bilo? A danas maltene nema trenutka da neko ne drži taj mobilni telefon. Zaista zavidimo ti na tom životu, vidi se po osmehu, po radosti, da je priroda tamo učinila svoje. Pošto kažeš da si već skoro dve decenije u prirodi na Avali. Ispričala si mi, ja bih volila da podelimo sa gledalcima, kako si doživela manastir Bogorodice Trojeručice, gde je igumanija Mati Zlata, tako? Koju svi volimo i ovom prilikom pozdravljamo. Jedva čekamo da nam bude gošća u emisiji koja je napravila zaista jednu pravu zajednicu tamo. Ali ti si videla taj manastir kada je još bio zapravo kako izgledao? U začeću. Da tako kažemo. Pa ja, pošto sam tamo došla, ne poznajem ja baš tamo ceo predeo, da kažem, okolinu. I moja Nika, najstarija ćerkica, koja sad ima 12,5 godina. Najmlađa, da, pardon. Najmlađa, koja ima sad 12,5 godina. Bila je mala, možda dve godine, dve i nešto. I mi smo se vozili, pošto su tamo šume i lepe livade i to. I onda mogu da se vide i fazani, zečevi pretrčavaju, poneka srna, jelen i tako. I mi smo se vozile. Bilo je leto. I odjednom ja se spuštam sa nekog brda u dolinu i prilazim, a ono kao u nekim ruskim filmovima. Zvonik, čuje se zvono, vidim sveštenik sa bradom i desetak ljudi. Sa strane stoji liturgija. Ja ne mogu da verujem da li sam stvarno, da li je to san ili java. I naravno ja se tu parkiram blizu, pridružim se liturgiji i tu sam tako osetila neko katarzično olakšanje. Meni su suze same lile. Znači, tako sam osetila neko duhovno nadahnuće, rasterećenost, neku lakoću. I posle liturgije, naravno, to je bila jedna mala zajednica. Sestra Zlata je tek došla tu. Nije bilo ni, mislim, oni ni danas nemaju konaka, nego je to od kuće porodične napravljena prostorija, poput recimo ovde. I onda je tu bila prvenstveno liturgija. I gde je manastir sada podignut? Tu je bio korov, tu ništa nije bilo, znači, tek su se udarali temelji i sad zamislite mi svi koji smo počeli i pristizali i pridružili se tu, svemu tome i pomagali, ono niču temelji, pa se diže crkva kao brvnara, pa zamislite u početku ona bubnjara radi, puši se, liturgija. Sve smo mi to izdržali i došli do toga da je manastir u takvom stanju kakvom je sada.
Sad svi rado dolaze, dolaze i đaci autobusima, dolaze i vernici širom Srbije i to je sad postalo jedno, da tako kažemo, čudotvorno mesto, pošto je umeđu vremenu pristigla i ikona Presvete Bogorodice Trojeručice sa Hilandara i mnoga iseljenja su se tamo dogodila. Tako da sam ja moju decu, pogotovo Niku najmlađu, pričešćivala svake nedelje, ali pošto je sada krenula na vaterpolo, već je postala, da tako kažemo, donekle samostalna i treninzi su obično nedeljom, vikendom, baš kad je liturgija. Što kao da je namereno napravljeno. Da, i sestra Zlata kaže isto. Kako to kaže liturgija baš nedeljom? Ali eto, daće Bog, valjda će se nešto i promeniti. Poznato je da je tamo dolazio mitropolitan Filohije Radović, da i sada dolazi ta svoja bilbija. Nikola Rokvić, koji je bio gost u ovoj emisiji, čak često peške iz Beograda ode do manastira i voli tamo da boravi i da bude prisutan na liturgiji. Pričat ćemo o manastirima, pričat ćemo o veri, naravno to je tema koja je vezana za tebe i tekako iz mnogo razloga. Međutim, kao da imaš svoj zaštitni znak, to je taj šešir, to su kape. Ja te ni jednom nisam videla bez šešira ili kape. Od kada ih nosiš, kako je to počelo? Zaista si prepoznatljiva po tome i po ovoj bujnoj, gustoj kosi koja je stvarno retkost u naše godine kada se skraćuju kose, ti je puštaš sve duže i duže. Pa ne, ja kosu neću seći, to je definitivno. To je nama nekako, kako da kažem, genski, familijarno. Moja majka imala još dve sestre starije, ona je bila najmlađa i one su sve imale duge kose. Moja baka je umrla, mama moje mame, znači baka Milica, u 84. godini isto imala perčine i bila je vrlo malo seda, svi su se čudili kako je i dalje crna. I inače su svi onako crni. Ta jedna tetka Vuka Vukosava, koja je inače mnogo plela i znala te ručne radove, ona je u stvari razvila ljubav kod mene za beretke, šešire, džempere, tunike. Ona je nama to sve štrikala, meni i mojoj mlađoj sestri Zorici. Tako da smo mi to nosile. A i mama mi je pričala da je isto i njoj to štrikala u detinjstvu, jer je bila dosta starija od nje, ali moja mama to nije volela da nosi. A dosta me je podržavala u tome i mamina sestra od tetke, Marija, koja je bila sekretar u Privrednoj komori Srbije i ona je ceo život nosila kape, šešire i čak sad u starosti mi je sve svoje poklonila. Mislim, ostavila. A koliko imaš šešire? Pa imam puno. Puno. Mislim, fali mi još jedan ormar da bi mogla sve lepo da ih... Znaš na koga si me podsjetila, naravno, na našu dragu Isidoru Bjelicu, jer sam ja kao i ti boravila više puta u njenom domu, bile smo prijateljice i kada otvori taj orman sa šeširima, to je zaista pravo bogatstvo. Ja ne znam ni kako odlučuje koji dan, da li to zavisi od raspoloženja ili čega, ali ti kažeš da si srasla sa šeširima i kapama i da jednostavno ne možeš, pa jesi u kući isto. Ne možeš. Ne, kod kuće, ja sam kod kuće sasvim jedna obična domaćica, majka, baka, jednom četvorogodišnjem plavookom Vuku. On ima plave oči na mog tatu, Gruju. Doduše i otac mu ima, ali je on više, vidim, po karakteru Sremac. Biće onako drčan, ljut, svoj, kakvi jesu Sremci. I ja sam ponosna na to. Pa volim kape, šešire. Ja jednostavno, da izađem negde van kuće, osjećam se kao da nisam svoja i kao da nisam kompletna. Ako nemam kapu ili šešir, kao da sam naga. To je nešto, to je deo mene. A kod kuće ne, pošto mnogo radim kod kuće, imamo životinje, kuce, mace. Moja deca jedu uvek prirodnu, kuvanu, domaću hranu i tako dosta radim. Po kući pišem, ja recimo nemam vremena da sednem sad da pijem kafu i sad na tenane nešto. Ja skuvam kafu, ona tu stoji, ja čas radim ovo, čas ono, čas kucam na laptopu. Onda najčešće ili podignem samo sa šnalom kosu ili stavim punđu gore. Ne, ali kad je vrućina i to onda, mislim, kad je puno vruće, pošto ja tamo uzgajam organski neprskani paradajz
i grožđe neprskano, to je loza prirodna koju mi ne prskamo i ja pravim najbolji džem od grožđa i pravim sok i slatko, to je crno ono, neprskano, starinsko grožđe. I tako smokve isto pravim slatko i onda kad sam u bašti ili u dvorištu isto stavim kapu, neki običniji šešir, mislim. Ne baš toliko ekstravagantan, mislim, koji za pozorište ili za... Živiš sa čerkom i sa unukom, je li tako, sa Kristinom i Vukom? Da, moja srednja čerka je Kristina, ona je učiteljica i ona mi je podarila, Bogu hvala, četvorogodišnjeg Vuka, mog unuka, kome će sad biti 21. rođendan, 4 godine puni. Znači, trebao je da se rodi na Svetog Jovana i ja sam želela da se zove Jovan, ali on je osvanuo sutradan ujutru, rođen negde oko 8 ujutru i moja ćerka je htjela da on ipak bude Vuk, da bude jak, da bude snažan, da bude zdrav, da bude silan i tako da sam ja popustila šta ću. Da, vidim da si sva ispunjena radošću zbog toga što si baka, potpuno mnogo te razumem. Volim, da, volim tu potpuno titulu i ne dozvoljavam da me niko oslovljava sa bakom, samo moj Vuk, to on može i niko više. Također. Ja sam samo njemu baka i nikom više. Naravno. Kad mi ćerka kaže bako, ja kažem nisam ti ja baka, ja sam ti majka, mama. A samo Vuk možda mi kaže bako. I naravno da ti to ne smeta. I ne ako smeta. Bi rekao i baba, nikakav problem. Šta god problem. Da mi on kaže, meni ništa. I on kod mene može sve da uzme i sve da radi šta god hoće, što recimo nisu baš mogle moje ćerke. Znači, praviš slatko, kuvaš, gajiš životinje, prava si divna majka, vrlo si ženstvena, a izuzetno uspešan novinar. I kad pogledam ove, ja pred sobom imam ove 3 knjige, Oci od taca, Otimanje Kosova, Kosovska iskušenja patrijarha Pavla i kad, pošto sada poznajem tu priču tvoju profesionalnu, zaista je bogata karijera, počela si onako kako se počinje od početka zapravo, od tih poznatih novina, pisala si o kulturi, vodila si emisiju Vera i nauka, Vera i kultura, da. A onda odjednom uplovila si u druge vode, a to je crkva, naša pravoslavna, i ja mislim da je Milo Gligorijević, je li tako, i jedan od onih koji te nagovorio da to radiš. Verovatno mu je bilo zanimljivo da jedna žena, mlada u stvari, da tada žena počne da vodi razgovore sa velikim, sa visokim predstavnicima crkve, sa episkopima, sa patrijasima i tako dalje. E, se sećaš tog trenutka kada ti je to saopšteno i kada si napravila taj prvi intervju i kako danas iz ovog ugla posmatraš te trenutke? Ja sam došla u NIN, pošto sam na TV Politici imala tu emisiju Vera i kultura. Meni je dolazio i visoko preosvećeni mitropolitan Filohije u emisiju i patrijarh Pavle i mnogi sociolozi. Ja sam uvijek imala tako neka, da kako kažem, sučeljavanja. Iz više, kako da kažem, životnih domena, da se ljudi dopunjuju i kažu svako svoje mišljenje o trenutnoj situaciji u državi i uopšte u društvu. I kad sam došla u NIN, jednostavno, znači došla sam da pratim pozorište, film, kulturu, što je to moja prvobitna ljubav bila. Znači ja sam to od uvek želela. I nije bilo dana, recimo, dok sam bila malo mlađa, da nisam išla u pozorište. Mislim, obavezno, mogla sam da preskočim jedno ili dva večeri, ali stalno sam bila, to je bio moj život. Ja sam živela, znači, kad je ono, nema letnja sezona i kad tek počinje u oktobru pozorište, ja sam to jedva čekala, to je za mene bio praznik. Ja i dan danas idem na pozorišne festivale, obožavam ih, pa i filmske tu tamo, ali pozorište je, znači, onako, srž, da tako kažem, mog bića. I kaže meni Milo Gligorijević i tad je bio Milivoje Glišić glavni urednik, a Stevan Nikšić je bio pomoćnik. Posle je Steva postao i glavni odgovorni urednik, pošto je Milivoje otišao za ambasadora u Australiji. I kaže, ajde, kaže, nađe nama treba... U stvari, to je bio period kad sam ja došla da je njima bio nedostatak novinara koji prate crkvu, taj sektor. I kaže, treba nam hitno, kaže, intervju od vladike Bačkog, Irineja, tad je preosvećeni vladika Bački bio, bio je dekan na Bogoslovskom fakultetu. I ono, zatečena, prvo me pitaju, kaže, si ti verujuća? Pa reko, kako je to pitanje, mislim, u ono vreme da te neko pita da li si verujuća ili nisi.
Pa reko, nije ni da jesam, a nije baš i da nisam. Reko, moji slave slavu i to sve, mislim, idem u crkvu. Mislim, kakvo je to pitanje? Pa kaže, treba nam taj intervju, kaže, li bi ti mogla? Kaže, ajde da ideš, kaže, hitno nam je ovo ono. Ne znam, ne sjećam se, to je znači bilo davno, koja je baš bila tema, to je bila znači neka 98. 99. godina. Ali ipak je razgovor sa jednim od najobrazovanijih, zaista. Da, danas, da. Verovatno, broj jedan. Pa, znate šta, imala sam strah. Znate, lako je meni da razgovaram sa glumcima, sa piscima, rediteljima, sa slikarima. Treba imati neko znanje i potkovati se da ideš ti da pričaš sa vladikom, još sa dekanom Bogoslovskog fakulteta. Mislim, u našem narodu od uvek je bilo ko je najškolovaniji i najučeniji. To su bile, znači, vladike, sveštena lica, učitelji. I sad, naravno, ja sam se tu lepo pripremila za tu temu. Otišla, sećam se, odvezli su nas na Bogoslovski fakultet. Bio je sa mnom Slobodan Potić, tad je bio fotoreporter u NIN-u. I tako, bilo mi je lepo. I onda sam u stvari shvatila da ja to mogu da radim. Tako sam ja u stvari, putevi gospodnji su, kako se kaže ono, ništa nije slučajno, sve kako treba, to je rekao Tesla. Ali, znači, navodite Bog na to je bilo iskušenje. Znači, mene su tad ovi iz NIN-a iskušavali da vide da li ja to mogu da uradim i da li sam ja za taj sektor. I tako je u stvari sve počelo. Onda sam, zahvaljujući... A onda je počelo sa zaista živim svecem, kako ga mi zovemo, sa njegovom svetošću patrijarhom Pavlom. Imala si taj susret i dovijala si se vrlo ozbiljno, onako kako pravi novinari to zaista i rade, oni koji ne odustaju od svoje ideje. Tvoja ideja je bila da ga intervjuješ 99. godine i u tome si uspela sama. Jeste, pa imala sam ja neke preporuke u kabinetu od vladike Bačkog, pošto je on imao lepo iskustvo sa mnom. Čak mi je bio jedan od glavnih govornika, on i mitropolitan Filohije u udruženju književnika kad sam imala promociju knjige Oci otaca, ali to je bilo kasnije. Međutim, preko kabineta sam ja pokušavala, tad je bio šef kabineta patrijarhovog, otac Momir Lečić, koji se nedavno upokojio, mislim, predno godinu dana, i đakon Nebojša Topolić, koji je sada u Bogorodičinoj crkvi u Zemunu starešina. Oni su mi dosta pomogli, pogotovo Nebojša, pošto sam ja Zemunka rođenjem, onda je mene su odmah oni prihvatili da sam ja njihova i rekli su mi, Nađa, molim te, samo se naoružaj strpljenjem. I to je tako trajalo. A ja sam se nervirala, rekao, Bože, kad ću više doći do njegove svetosti? Sve su mi nešto obećavali, a nikako da se to desi. I ja, pošto sam znala da patrijarh je svako večer služio večernju preko puta u Sabornoj crkvi, ja dođem i sačekam. Bila sam na večernjoj i pre nego što se završi večernja služba, ja izađem ispred hrama i sačekam patrijarha. Patrijarh, naravno, u svojoj pratnji, pratnja njegova koja je inače bila uz njega, i svoje žezlo i taman da zakorači ovde da izađe na ulicu, ja mu priđem, tražim blagoslov, celivam ruku, predstavim se ko sam, šta sam i kažem šta mi je cilj, da ja želim da ga intervjuišem i tako da će biti to u najoglednijem nedeljniku NIN, koji je tad zaista bio ugledan. I malo se bio zbunio zato što sam ja tako bila slobodna, još sam žena, mada sam se pristojno obukla. Sa šeširom ili bez? Naravno, uvek imam šešir ili kapu. Čak kad sam trebala, kad je patrijarh blagoslovio, kad sam trebala da radim s njim intervju, ja sam pitala, izvinite, molim vas, vaša svetosti, kako treba da izgleda jedna hrišćanka kada razgovara sa crkvenim velikodostojnikom kao što ste vi? Naravno, tu je bio i otac Momir Lečić, tadašnji, znači, šef kabineta njegove svetosti, i rekao je, Nađa, žena svakako treba da ima nešto na glavi. A ako već ima kapu i šešir, ne treba da je skida. I ja od tada, znači, dobila sam blagoslov. Ja kad god ulazim u crkvu, u manastir ili, mislim, u tako neku svetu, da tako kažemo, kuću, ja nikad ne skidam kapu ili šešir. I tu imam stalnu borbu sa sestra Zlatom iz Trojeručice, ali šta ću, ona je moja, pa moram da je tolerišem.
Nisi imala susret sa vladikom Atanasijem Jeftićem. Da li je on komentarisao? Imala sam susret, nije komentarisao zato što nisam imala direktno sučeljavanje s njim, a možda bi mada vladika Artemije Raško-Prizrenski, pošto sam često odlazila na Kosovo, nije pravio problem. Uvek sam išla sa beretkom tamo, naravno nisam mogla pošto je bilo bili su sukobi, bilo je i ratno stanje i loša situacija na Kosovu i Metohiji, ali sam imala uvek beretku. Tako se nekako poklopilo da kad si napravila taj prvi razgovor sa Patrijarhom Pavlom, usledio je drugi 6 mjeseci kasnije, a to je taj period kada si zapravo prvi put otišla i na Kosovo i Metohiju, je li tako? Jeste. I jako me zanima, pošto sam ja pećanka, kako si doživjela ti Sremica po ocu, iz Ravnice, one kotline, one planine i onu lepotu od prirode na Kosovu i Metohiji. Kakav je osjećaj bio kada si stupila na tlo? Pa, znate šta, meni je to nekako bilo katarzično. Meni su jedino suze išle na oči, znači kad sam stupila na tlo Kosova i Metohije, kad sam bila na Gazimestanu, kad sam bila u Gračanici, u Visokim Dečanima, pod Ostrokom kad sam bila, znači, to je prvi put, znači, na Kosovu, pod Ostrokom kad sam bila da se poklonim Vasiliju, Presvetom Vasiliju Ostroškom i ovde kod Sestra Zlate u Trojeručici. Znači, to su za mene tri svetinje koje u meni bude taj osjećaj da meni same suze krenu na oči. Znači, ja tu doživljavam neko duhovno čistilište. Ja se čistim duhom i meni je tamo bilo prelepo, bez obzira na svu tu situaciju tamošnju, bez obzira na kamenovanje od strane šiptarske dece, bez obzira na, morat ću da kažem, pljuvanje. Oni su, znači, kamenovali naš minibus sa kojim smo išli. Ja sam išla i u Svete Arhangele. Kad niko nije išao, vladika Artem je nama uvek slao kombi i nas par novinara je išlo sa radija 202-ke iz Tanjuga i ja iz Nina i par fotoreportera. Mislim, sve to bilo rizično. Sećam se zočišta kad sam prvi put kročila u zočište, kad je bilo prelepo, velelepno i kad sam bila prisutna, kad se jedan Francuz, Patrik, krstio, bilo je njegovo krštenje kad su ga kupali u drvenom buretu, bačvi, kako se kaže, starinski. Mogu da dodam? Možeš. Pa i ja sam bila prisutna, to je Patrik Barijo, je li tako? Jeste. I vladika Ilarion tada je bio monah, je li, u manastira Visoki Dečani, on ga je krstio. Jeste. I znači nas dve smo bile prisutne na istom događaju. Bile smo na istom događaju, ali vidiš, ja se uopšte ne sjećam. Nija, ali mi smo toliko bile zaista nekako pod uticajem tog krštenja i njegove radosti što je kršten. Što je postao pravoslavac. Što je postao pravoslavac. Da, i posle smo se tamo fotografisali, možda čak imamo i... Možda imamo, da. Zajedničke fotografije, ali izuzetan moment, zaista. Nije on jedini. Bilo je Francuza koji su dolazili da se krste. Dolaze stalno Francuzi posebno u manastir Visoki Dečani i uopšte u manastir na Kosovu i Metohiji. Za razliku, Nađa, od mnogih naših ljudi koji nikada tamo nisu bili, žao mi je, nadam se da će svi oni koji nisu otići barem jednom, iako mnogi koji nisu bili u srcu i u duši osjećaju to Kosovo kao žilu kucavicu našeg naroda, to je jedan fenomen zaista, ali ipak je drugčije kad se to tamo doživi. Pa nekako meni se čini, ja kao da sam se tamo duhovno rodila. Jer ja, moj tata, oni su bili veliko Srbi, kako da kažem, Sremci. I on je uvek potencirao, pričali su uvek o Kosovu, kosovskom boju, o caru Lazaru. I uvek su nekako veličali to srpstvo. Sećam se kad sam bila mala pa u školi pitaju šta ste po nacionalnosti. Moj tata nikad nije rekao da smo mi Jugosloveni, da sam ja Jugoslovenka. Nego da se prijaviš u školi, kaže pa Srbi smo mi, ti si Srpkinja. Meni to bilo čudno. Većina dece govorila Jugosloveni, Jugosloveni. Tata uvijek govorio mi smo Srbi, Srpkinja. Tako da je to u stvari kod mene budilo to srpstvo u meni. Ja uvek ističem da sam Srpkinja gde god da odem. I nekako ta duhovnost naša, ti naši manastiri, te naše freske, ti velelepni hramovi,
Mene je recimo prvi očenaš naučila moja baka Milica. Da, Šapčanka, ona je u stvari rodom iz Krnića, to je tamo okolina Šapca. I ja sam tamo bila do 5. godine više tamo nego u Sremu i nego kod mame i tate, jer se ubrzo posle mene rodila sestra, moja Zorica, koja se nažalost upokojila pre 6 godina, a inače venčana ovde u ovoj crkvi. Da. U Topčireskoj crkvi. Jeste, tu je venčana, da. Da. I on je uvek isticao, znači moj tata, da smo Srbi i to, i baka je moja ta Milica. Pošto sam ja bila više tamo, da tako kažem, to je bila srbijanska strana, a mi smo bili Nemci, Švabe, Austro-Ugarska. I sećam se kad god smo odlazili, onda ujak i svi ovi iz familije kaže: evo, stižu nam Švabice, stižu Švabice, kao mi smo bili Švabe. Je li to ujak Aleksandar, ne? Ne, on, ja njega ne pamtim uopšte, to mi je drugi ujak koji mi nije rođeni ujak. Ali ujak Aleksandar, mamin stariji brat, on je otišao u četnike, odveli su ga Račići, kod Račića je bio zastavnik. I nikada se nije vratio. Deda je, pošto su bili veliki zemljoposednici, i mom dedi Stevanu Stevanoviću, to je otac od mog dede Novaka, mamin tata se zvao Novak, njima je sve nacionalizovano i oduzeto, ali u ono vreme oni su bili jako bogati zemljoposednici. I recimo moja mama je bila najmlađa, imala ispred sebe dve sestre i znači tog starijeg brata, ona ništa nije radila. Ona je samo dedi čitala istoriju i epske pesme. Ona je epske, ja kad kažem mama imam epsku pesmu tu, ona već počne recitovati. Kaže, ćeš ja da idem da recitujem umjesto tebe, rekao ne može, moram ja da naučim. Koliko ih osjećaš, te gene i pretke svoje? Pa mnogo, mnogo. Pa recimo ja sam ovako riđokosa upravo na te tamo gene. Jer meni kažu da je jedna baka Janja bila ovako riđokosa kao ja. Znači, ja sam jedna i još jedan taj brat od ujaka Slobodan, on je isto bio riđ, mada je on sad totalno sed, ja nisam. Riđi jako teško sede, gotovo nikada. Ali pošto smo pomenjali kako su ga zvali, hodajuća Biblija, čovjek koji je bio zaista poseban u svemu. Ova knjiga Kosovska iskušenja patrijarha Pavla, to su razgovori ozbiljni koje si ti više puta vodila sa patrijarhom. On je čak ispravljao, to vidim fotografije gde on dodaje, ispravlja, vrlo mu je bilo stalo da nema nikakve greške i da to bude sve onako kako je rečeno i kako je mislio zapravo. I kakav je tvoj osjećaj? Pošto sam i ja upoznala, naravno, patrijarha Pavla i to smatram zaista jednim blagoslovom velikim i napravila i ja intervju 96. To je malo ranije bilo. Malo ranije, da. Tako da sam ga upoznala i znam da kad pričam mnogima o njemu, ne zna se kakva je to ličnost bila privatno, koliko on bio duhovit, koliko je bio razigran kao neko dete, koliko je bio otmen, koliko je bio drag i jednostavan, a tako dubok. Kakav je tvoj osjećaj i kakvo je sećanje na njega? Pa on je bio jako blag čovek i tih, ali umeo i da se naljuti. Vrlo. Pogotovo kada je nepravda u pitanju. Ja se sećam da sam, pošto smo mi sa ceraka otišli gore na Avalu, i ja sam mnogo volela da idem u manastir Vavedenje, gore na Senjaku. I sećam se, on je često služio patrijarh nedeljom tamo i znala sam da, bila sam čak i prisutna u više navrata kad je znao da bude malo i grub prema onima koji saslužuju sa njim ako nešto nije po kanonu crkvenom odrađeno. I to je znao. Čak i kad se peva da neki ton čuje koji je pogrešan, on to vrlo brzo ispravi. Da, da, da. Da, da. I eto, imala sam tu čast i privilegiju, znači da su me moji Ninovci gurnuli u sektor crkve i da sam ja imala tu priliku da više puta se susretnem i razgovaram sa patrijarhom srpskim, gospodinom Pavlom. I svaki put je on rekao nešto važno i nezaboravno o ljudima na Kosovu i Metohiji i uvek je isticao da treba da budemo ljudi u svakoj prilici, da budemo narod majke Jevrosime, čojstva i junaštva, da cenimo i da ne posežemo ni za šta tuđem, da ne damo svoje, a da tuđe branimo. I uvek je isticao da ništa nije izgubljeno, ta njegova čuvena rečenica, ništa nije izgubljeno dok ne bude izgubljeno. Znači, najvažnije je da se mi ne odreknemo kao narod i kao pojedinci Kosova i Metohije.
Jer sve što je oteto, to je prokleto i kad tad će se vratiti. A ono čega se sami mi odreknemo, to je zanavek izgubljeno. I on je govorio da je Kosovo široko i dugačko, dovoljno, da na njemu ima dovoljno Božjeg sunca, kako za Srbe, tako za Albance, odnosno Šiptare, Rome i sve ostale narode i narodnosti koji tamo vekovima žive. I uvek isticao da budemo ljudi. Znači, nikad ali ne ljudi. Ali bilo je nekih iz crkve koji su mu zamerali kao kako budemo ljudi kad mi treba da budemo bogovi, mali bogovi, a onda bi on rekao, ali za početak da budemo ljudi. Yes. To je isto vrlo simpatično. Da. Uvek imao neki duhovit odgovor. Yes. Za sve što bi bio neki komentar na njegove rečenice. Jeste, znači uvek da budemo ljudi, u svakoj situaciji, nikad ne ljudi. Pa po cenu da nas nestane sa zemaljske kugle. Sećam se da je 1993. godine pričao mi je bio u Beču i proslavljala se 100 godišnjica hrama Svetog Save i tamo je bilo puno Austrijanaca, između ostalog i kardinal Kening njihov koji se obratio prisutnima, a prethodno su osvanule njihove novine sve austrijske da evo stiže srpski patrijarh Pavle da u ime Srpske pravoslavne crkve baca svetu prašinu u oči i podiže Srbe da se stvara velika Srbija. I onda on, pošto su tako bili ružni komentari na naš račun i na račun pravoslavlja i uopšte srpstva i naše crkve, uzeo za shodno mikrofon i obratio se prisutnima i rekao ovako. Ako bi bilo da se zločinom stvara velika Srbija, on pristao ne bi. Znači, mi pristali ne bismo, pa neka nestane velike Srbije. Ako bi bilo da se zločinom stvara mala Srbija, neka ne bude ni male Srbije. A ako bi bilo zločinom da opstane i poslednji Srbin, a da sam taj Srbin ja, neka ni mene ne bude. Znači, na neljudski i nedostojanstven način ne zaslužujemo da živimo na zemlji, jer zločinac je mrtav iako hoda, dokle god hoda po zemlji, a pravednik koji je dao svoj život za pravdu, za svoju državu, za svoj narod, on je živ iako je mrtav u fizičkom smislu. Tako da je uvek isticao i čudio se uopšte po Svetom pismu čega je bilo malo kad je bilo samo njih četvoro na zemlji, Adam, Eva, Kain i Avelj. Čega je bilo malo Kainu pa ubi brata Avelja, kad ih je samo četvoro bilo? Znači, zločincu je uvek malo, on uvek hoće više i uvek mu je neko drugi kriv za svoja zlodela. Znači, uvek budimo ljudi u svakoj prilici. Pa po cenu da nas ne bude. 2. decembra 1990. je ustoličen, upokojio se 15. novembra 2009. godine. U 10 sati 45. U 10 sati 45. Jeste, na VMA, je li tako? Jeste, da. Bila si da ga posetiš, jesi u tom bila trenutku sam, i ti bila u problemu? Ja sam u isto vreme bila na VMA. Jer si imala jednu saobraćenu nesreću. Jeste, da. I zanimljivo samo taj moment kako si u jednoj sekundi zapravo osetila da će sve biti dobro i da će se to završiti kako treba. Pa jeste, ja sam imala tu nesreću saobraćajnu. Krenula sam kući iz redakcije, tad sam radila u Kuriru, kulturu sam radila u Kuriru, dnevne novine Kurir. I eto, tako se desilo da sam prelazila ulicu. Vozač koji je hteo da skrene od hotela Bristol jednostavno me potkačio, srušio me, da tako kažem, i prešao točkom. Ja sam u stvari bila ispod autobusa. To je možda bilo, znači, par sekundi. Ja sam ceo svoj život videla na dlanu, znači, i to je tačno. Kad čovek gleda smrti u oči, mota mu se život poput filmskog platna, znači, kao na traci. I ja pogledam u nebo, prvo pomislim, jao Bože, pa zar je ovo kraj? Ja vrištim sve vreme, ali mene niko ne čuje. I ja kažem, ja pomislim u sebi, rekao, Bože, zar je ovo kraj? Pa nisam ovo Loreti uradila, sad ja mislim na stariju ćerku, pa nisam Kristini ovo, tad nikad još nije ni bila u planu, a kamoli da je rođena. I u jednom momentu ja shvatam da je to kraj. Ja ležim na stomaku i meni su srednji točkovi, oni dupli, prislonjeni na rame. Znači, fali samo tren da mi pređe preko i gotova sam. Ja pogledam u nebo i kažem onako, ne znam da li sam izgovorila ili pomislila, samo moj sveti Nikola, tako sam. Evo ikona svetog Nikole. I za mene. Da. I u tom momentu, znači,
čudo Božje, autobus staje. Autobus staje kao ukopan. To je bilo 26. februara, Sveti Simeon Mirotočivi. A patrijarh je isto, ali on u novembru, odnosno on je bio u tom periodu kad sam ja bila, već je bio. Ja sam tebe to pitala upravo zbog toga što sam eto i ja bila u posjeti sa mitropolitom Filohijem Radovićem kod patrijarha i sećam se da kada sam se vratila posle te posete, bila sam sa suprugom i mitropolitom, da sam sedela u jednom kafiću punih 3 sata. Tako sam bila u potrebi da budem sama i da se sećam svake izgovorene reči i njegovog pogleda i svega onoga što se tamo dogodilo u toj sobi. On je bio toliko duhovit i toliko smo se tako sa mitropolitom šalili. I uopšte kao da nije bio zapravo bolestan, kao da nije bio u bolnici, što bi rekao jedan od lekara. On je došao da ga mi lečimo, on je u stvari bio lek. Za sve nas. I to me podsjetilo i na knjigu oca Ljube Rankovića, Evo čoveka, o njemu, pa kad kaže: Patrijarh Pavle je umanjen telom, ali gorostao s duhom. Smanjivao se pred svojim gospodom i bližnjima do zrna gorušičina, do atoma, a duhom rastao do mere rasta visine Hristove. To je bio on. Pa živao je više na nebu nego na hlebu. I svoje prvenstvo među jednakima nikad nije isticao da je on pa on, samo on, nego uvek je isticao da on to svoje prvenstvo doživljava kao služenje žrtve i krsta, znači nošenje svog krsta. Nisu naše, nego Hristove reči koje kažu: ko hoće da bude prvi među jednakima, a i među ljudima, mora da bude svima sluga. Znači, a on je upravo tako živeo, u službi svih nas, a najviše u službi Boga. On je u stvari bio jedno hodajuće evanđelje. Eto, to su mnogi rekli i sveštenici, i nadam se da će naša crkva i Sveti Sinod ga izvanično proglasiti svecem. Jer on u stvari to jeste. Im postoji ta vremenska razlika, bilo je sad 14 godina u novembru punih kako se upokojio, i nadam se da Sveti vladika Nikolaj Velimirović, Ava Justin Popović i njegova svetost patrijarh Pavle, 3 ličnosti koje su obeležile u svakom slučaju ovaj vek prethodni. Najveće dostojanstvo hrišćanina je smatrati sebe najnedostojnijim. To je on govorio također, pored onoga budimo ljudi, i zaista je sebe smatrao takvim. Meni je bilo dovoljno na VMA da ja znam da je on tu u zgradi. Ja sam osjećala njegovo prisustvo. Tek posle kad sam prohodala, jer ja sam bila nepokretna, ja sam, zahvaljujući sestrama i doktoru, tad je bio doktor Marijan, zahvaljujući, onda sam išla da ga posetim. Ali meni je sve vreme bilo, ja sam svaki dan čitala molitve, čak sam i pevala pesme ove crkvene što se pevaju za vreme liturgije. Pogotovo mu ono pomozi mom vidu, pomozi mom sluhu. Da, to sam pevala stalno. I bilo mi je, znači, osjećala sam tu neku duhovnu jačinu i snagu i neku podršku. Samo dovoljno saznanje da ja znam da je on tu u zgradi. Eto tako. Divno. Da. I onda, recimo, sam imala 2 operacije na nozi. Dva put mi je operisana noga. I ja sam znala da će sve biti dobro. Zato što je tu patrijarh u zgradi i da ću ja biti u redu. Tako da sam prohodala i izašla a ušla sam na VMA nepokretna, a izašla sam pokretna. Eto, priča tebe kao novinara, toliko lekara imaju svoje priče vezane za njega, jer su svakodnevno bili sa njim i toliko toga doživjeli i naučili, i zaista smatraju da je to bio blagoslov Boži, yes, da on bude tamo prisutan. On je to sve doživljavao kao nešto potpuno normalno, kao da... Da. Prepuštao se potpuno, verovao je u lekarsku pomoć, u njihovu profesiju, i bio spreman. Spreman je da ode. On je bio jednostavan čovek. On je bio jednostavan, skroman čovek i jednostavan. A u stvari najveće veličine u svetu su u stvari jednostavni ljudi. Da, to smo zaključili obe, posebno kad sam komentarisala tvoju knjigu Oci od Taca, gde si objavila razgovore sa svim patrijarsima pravoslavnim. To je zaista jedan ozbiljan izdavački i novinarski poduhvat, i mladi imaju šta ovde da pročitaju. Vrlo zanimljiva pitanja vezana za prethodni milenijum.
to je bilo na pragu trećeg milenijuma, yes, zapravo, i svi oni daju neki svoj ugao, svoje gledanje na protekli milenijum i na to šta je hrišćanstvo donelo čovečanstvu, to ti uglavnom sve njih pitaš. Yes. Pa, pošto smo pomenuli patrijarha Pavla, koji je izuzetno poštovan u pravoslavnom svetu, u Rusiji posebno, šta misliš, kakvi su ovi ostali patrijarsi u odnosu na njega i da li je neko ostavio na tebe takođe tako dubok utisak kao naš patrijarh Pavle? Pa, jerusalimski Diodor, Aleksej Ruski, oni su na mene najviše, i pored Vaseljanskog patrijarha, njegove sve svetosti, koji stoluje na Fanaru u Turskoj četvrti. Ali u stvari, meni je patrijarh Pavle otvorio dveri pravoslavlja. Znači, ja da nisam bila smela i uporna, što preporučujem svim mlađim kolegama, znači, ako imate neku ideju i ako želite da budete ekskluzivac i da uspete u novinarstvu, morate da budete svoji i da slušate svoje srce, svoje biće, svoj duh da pratite. Znači, ja da nisam bila uporna, da sam se samo oslonila na kabinet, ja nikad ne bi došla do patrijarha, niti bi mada sam posle čula neke kolege kako su dolazile do patrijarha, uglavnom su svi imali neke preporuke. Znači, ja sam direktnim susretom uspostavila kontakt i tako je sve počelo. Znači, zahvaljujući patrijarhu Pavlu i njegovom blagoslovu, ja sam došla do Vaseljanskog patrijarha i uradila taj intervju koji je imao velike odjeke kod nas u Srbiji tada, pogotovo što je bilo bombardovanje, mi smo bili bombardovani od NATO alijanse i taj intervju je mnogo značio i bio podrška svim Srbima, a uopšte i nama pravoslavcima, jer smo videli o čemu se tu radi. I taj intervju je preneo u to vreme, sada imamo mnogo YouTube kanala i sve, ali onda je bila čast i privilegija da vam se jedan intervju iz Nina, da tako kažem, citira u dnevniku RTS-a. Znate, to je bilo velika čast i znači nešto što je stvarno vredno, ekskluzivno. Sećam se, imala sam ja tu i raznih spoticanja kad sam ja dobila taj intervju od Vaseljanskog patrijarha. Ninovci nisu mogli da shvate da sam ja to uspela, pogotovo što sam žena novinar. Kako to da niko od njih nije uradio intervju sa Vaseljanskim patrijarhom? Tada je već bio glavni urednik, pokojni Stevan Nikšić. Bio je tu i Pera Ignja i, mislim, ta ekipa, Slobodan Vreljić. I sad šta se dešava? Ja na prelomu, već sve prelomljeno, treba da uđe Nin u štampu, četvrtkom izlazi. I ja vidim ispod mog intervjua piše Nađa Andrejević i piše Stevan Nikšić. I ja u šoku dođem na Mislim, ovo da ne bude nešto maliciozno ili pakosno ili da ja nešto uveličavam svoj rad, a omalovažavam kolege, nego hoću da kažem kakav je taj odnos između muško-ženskog novinarstva. Ipak trebaju kolege, muškarci, da shvate da je novinarstvo već postalo uveliko ženska profesija i da ne moraju toliko da se laktaju, već da budu džentlmeni. Oni nisu mogli da shvate, pošto je to uglavnom muška redakcija, da je sad to uradila jedna žena i da je dobila intervju od Vaseljanskog patrijarha. I ja sam se naravno tu proradila, je ta moja sremačka drčnost. Rekla sam u redu, ili ćete izbrisati to Stevan Nikšić, pošto nema nikakve veze sa intervjuom, moj intervju, ja sam ga radila, ili povlačim intervju. I naravno, povukli su, izbrisali su Stevino ime, ostalo je samo Nađa Andrejević, tad sam bila samo Andrejević, sad sam i Keleris. I naravno, taj intervju mi je plaćen sa dve tadašnje novinarske plate, dobila sam nagradu. Ali mnogo značajnije od svega toga je koje su sve to ličnosti u pitanju, ko su ti patrijarsi? Pa tu je znači Vaseljanski patrijarh, njegova sve svetost Vaseljanski patrijarh, gospodin Vartolomej, onda grčki arhijepiskop, njegovo blaženstvo gospodin Hristodolus, onda Moskovski sve Rusije, patrijarh Aleksej Ruski. To je isto jedan od jako zanimljivih intervjua. Onda kiparski gospodin Hrizostom, Petar VII, onda Diodor Jerusalimski,
Sava češko-slovački, čak i Anastasije albanski, ne mogu više svih ni da se setim. Da, to je stvarno neverovatno. I na kraju knjige je Kratka istorija hrišćanstva i pravoslavna geografija. Vrlo, vrlo zanimljiva knjiga, zaista. Da li bi po tebi oni, da li su u stvari, kada su odgovarali na tvoja pitanja, bili u pravu, sudeći da je prošlo mnogo vremena od tada, kada sada gledaš, čitaš njihove odgovore, koliko su bili u pravu? Pa, znate šta, svi ti moji razgovori s njima, ja shvatam da su u stvari bili malte ne proročki. Samo uzmi, Marina, naslove intervjua pa ćeš videti. Apsolutno. Znači, pravoslavlje u nemilosti zapada, nada će pobediti, svi naši gresi. Prosto su videli, znači, pravoslavlje danas jeste u nemilosti zapada. Na tragu Cirila i Metodija. Jeste. U molitvi sa Srbima. Sa Srbima. To je mitropolit Varšavski i Svepoljski, gospodin Sava. Sava, jeste. Da, u molitvi sa Srbima. I tako dalje. Zaista zanimljivi naslovi. I bilo bi, mnogi od njih su upokojili? Većina od njih se upokojila i knjiga je, znači, sad već postala od istorijskog značaja. Meni mnogi savjetuju da bi ona trebala da se nađe na Bogoslovskom fakultetu kao udžbenik, da vide mladi bogoslovi šta su to prvi duhovnici, sveti oci, govorili o pravoslavlju i da vide u stvari da su oni na pravom putu i da su sve ono što su rekli pre dve decenije, da se u stvari sve danas događa. Meni je želja da uradim intervjue i sa njihovim naslednicima, jer se većina upokojila. Ilja Gruzijski, on je patrijarh Katolikos, on je živ i on... To je mene intrigiralo zašto je sad on katolikos patrijarh. A u stvari u ono vreme to je jedna od najstarijih pravoslavnih crkava istočnog obreda. On je dobio tu titulu zato što su bili izvan istočnog vizantijskog carstva. Onda recimo kiparski Hrizostom, on nosi purpurnu odeždu i potpisuje se sa bordo mastilom, kao što je naš patrijarh Pavle sa zelenim. Znači, svako od njih ima neku svoju specifičnost, a najvažnije je, znači, poenta moje priče sa njima, da oni su ogorčeni i smatraju da, pošto je pravoslavlje i inače crkva, duhovnost bila izbačena, pošto je vladala ateizacija pet decenija, da je to velika mana i veliki nedostatak današnjem čoveku i uopšte ljudskosti i biću, jer Bog je ljubav, znači ljubav, vera i nada su nas održali, održavaju nas i održat će nas. Znači, žao im je i to što porodica gubi smisao, znači porodica je jedna mala crkva u kojoj se dele radosti, tuga, problemi, sreća, planovi, a upravo je to crkva, crkva u malom. I sve to je na udaru. Jeste. I danas, a bilo i tada. Jeste. Nasilje u ime vere jeste atak na suštinu vere, njegovo blaženstvo, arhijepiskop Tirane, Drača i sve Albanije, gospodina Tanasi. Anastasije, izvini. Da. Zanimljiva je priča o svetom ognju, patrijarha. Najveći utisak u stvari na mene ostavio njegovo blaženstvo, Diodor Jerusalimski. On je tad govorio o tom sveštenom uzbuđenju, jer sveti oganj može da prizove samo pravoslavni patrijarh. Zato što jednom se desilo 1101. godine da su Latini hteli da prizovu sveti oganj i naravno nisu uspeli. Tada je sveti oganj sišao na jedan stub u čijoj blizini je bio pravoslavni sveštenik. A u stvari šta se to dešava na Veliku subotu? Tada pravoslavni patrijarh ulazi u grobnicu Isusa Hrista i na mermernu ploču stavlja 33 sveće i u tom sveštenom molitvenom stanju, uzbuđenju, priziva sveti oganj i u stvari sveća se same upale. To je jedna mistika koju niko nikada nije mogao da shvati, ali to je u stvari Božje čudo i isključivo je, znači, nama pravoslavnim
vernicima, odnosno pravoslavnim patrijarsima, moguće da molitvom prizovu Sveti oganj. I ti, s obzirom da si ozbiljno i duboko ušla u veru, duhovno progledala, duhovno se rodila, kako kažeš, na Kosovu i Metohiji, veruješ u čuda? Verujem, naravno. Verujem. Pa evo, sam patrijarh Pavle u Visokim Dečanima ispod ćivota Svetog Stefana Dečanskog, nekad se dešavalo, kaže, govorio mi patrijarh Pavle, da je bilo više Albanaca, odnosno Šiptara, nego nas, Srba i srpske dece, jer tamo su svi dolazili zarad svojih lečenja čudotvornih, znači isceliteljskih dela Svetog Stefana Dečanskog. I kaže da se jednom desio u Porti, gde je bio jedan Šiptar sa majkom, suprugom i bolesnim detetom. I sad jedan došljak iz Crne Gore bio sa strane i to posmatrao i onda je dobacio, kaže, šta ćete vi kod našeg sveca? A ovaj se okrenuo, Šiptar, i rekao, nisam ja došao kod tvog sveca, ovo je Boži svetac. Jer da je i vaš ili naš, ne bismo mu došli ni ti ni ja. A kada je Boži, može da mu dođe svako da zatraži pomoć. I ovaj se Crnogorac postideo, jer nije bilo to u redu što je rekao, a ovaj Šiptar je prišao i tražio blagoslov, pošto se patrijarh Pavle nalazio sa strane u Porti, sve to posmatrao, tražio je blagoslov od našeg patrijarha. Znači, to naše molitve, ako su iskrene od srca i ako ljudi veruju, su zaista čudotvorne. I zaista treba, pogotovo ovi mlađi, da što češće čitaju molitvenik, jer u njemu imaju sve molitve. I meni je drago da se veronauka vratila u škole i da deca više prisustvuju veronauci nego građanskom vaspitanju. Jer građansko vaspitanje se, propagira u kući. To je kućno vaspitanje. Znači, to je nešto što se nosi iz kuće. Ne možemo da kažemo da se duhovnost ne nosi i da ne treba deca ništa da znaju o veronauci, samo da imaju časove veronauke. Jer ja sam upravo od moje bake Milice naučila i očenaš i da se krstim i išla sam u crkvu kao mala, znači još do 5. godine. Tako da ipak sam srećna što je veronauka zaživela i treba da živi. Iako se radi uporno na tome da baš deca prelaze na građansko vaspitanje, ali to je tema za sebe. Da. Tvoja knjiga Otimanje Kosova, izuzetno također zanimljiva, dokument, također poduhvat, gde razgovaraš sa mnogim duhovnicima, ali razgovaraš i sa ljudima iz kulture, našim poznatim piscima, poznatim glumcima. Naravno, ima baš onako zanimljivih razgovora. Meni su najbliži ovi, zaista moram da kažem, sa duhovnim licima, ali ima i među piscima vrlo dubokih, vrlo ozbiljnih razmišljanja. Ne sviđa mi se kada kažu da je Kosovo izgubljeno, da to pripada prošlosti, da treba da budemo zagledani u budućnost. Ima takvih, naravno. Ljiljana Habjanović-Đurović, moram da istaknem, Boga se nismo odrekli, to je jedna od retkih koja kaže da se Srbi Boga nisu odrekli i koja tako divno govori o Kosovu i Metohiji, ali ona se dokazala naravno svojim knjigama i posvećenošću ovom problemu i uopšte istoriji srpskog naroda. Brana Crnčević, naš divni, koji takođe govori izuzetno lepo, ali tu su naravno i mnogi glumci. Pa moramo da kažemo i da je glumica Ljiljana Blagojević zapravo kuma tvojoj Niki na krštenju. Nika koja je rođena iz braka sa tvojim suprugom drugim. Tvoj prvi suprug se upokojio sa suprugom Vasilijosom. Vasilijosom, da. Kelerisom, koji je sudski patolog. Trenutno nije u Srbiji. Reci mi, kako si naišla na Grka u Srbiji? Pa, znate šta, vi znate i sami da je bilo puno Grka i inače puno stranaca ovde kod nas koji su studirali. Između ostalog, i Vasilijos je ovde došao na specijalizaciju, pošto je sudski lekar, patolog, i njegov mentor je bio tadašnji direktor sudske medicine kod nas ovde, doktor Dušan J. Dunjić.
on nam je bio u stvari kum na venčanju. Jako su se lepo slagali. Radili su i neke zajedničke obdukcije i tako. I žao mi je što je tako naš kum Dušan Dunjić završio. Kako je završio? Pa on je otišao u Hag i trebao je da pomogne, da tako kažem, našem generalu Ratku Mladiću, da dokaže, pošto nam se pripisuje da smo mi genocidan narod, da dokaže da u stvari Srebrenica nije bio genocid. Samim tim, znači, on je otputovao u Hag i kad je trebao da svedoči i da predoči pred Haškim tribunalom sve te dokaze, on je nađen u sobi mrtav. Rekli su da je bio srčani bolesnik, to nama nije bilo poznato. Umro je, znači, pod nerazjašnjenim okolnostima, a ja pouzdano znam iz većine izvora da je on u stvari ugušen bio, da ne bi svedočio i da ne bi oprao tu ljagu sa srpskog obraza da smo mi genocidan narod i da je izvršen genocid u Srebrenici. Genocid u Srebrenici nije izvršen, to su laži, kao što se i ovih dana priča o Račku. Znači, sve je namešteno, a zašto se to nama radi Srbima, zašto nas prati taj srpski usud, to je verovatno što i patrijarh Pavle govorio da nismo dovoljno duhovno uzrasli. Jer u ono vreme, mi smo bili 500 godina pod Turcima, kada se samo čulo velikaši proklete im duše, nas komade razrobiše carstvo. Koliko se za tih 500 godina, što kaže patrijarh Pavle, rodilo Karađorđa, Miloša, Njegoša, Obilića. Ali mi nismo sada duhovno dovoljno uzrasli, jer on je navodio primjer, ako imamo lupu i imamo sunčeve zrake, mi ćemo ih skoncentrisati u jednu tačku i upalit ćemo vatru. Ako imamo lupu, a nemamo sunčeve zrake, ne možemo ništa uraditi. I obrnuto. Znači, jednostavno nismo dovoljno duhovno uzrasli, a svako kod nas ima taj princip ekonomije i akrivije. Imamo princip strožeg i blažeg postupanja. E kako ćemo mi postupiti u datoj situaciji, u datem trenutku, to zavisi, znači, od našeg duhovnog uzrastanja. Kome je Bog dao više, od njega se više očekuje. E, znači, proći će i oblak ovog nevremena. Najvažnije je da mi znamo ko smo, šta smo, odakle potičemo i čiji smo. Jer mi nismo mogli da biramo u kojem ćemo se narodu roditi, koje ćemo biti veroispovesti, ko će nam biti roditelji. Znači, to nam je dato od Boga rođenjem. Ali možemo da biramo da li ćemo biti neljudi u ovom vremenu ili ćemo biti ljudi. Ko te je najviše oplemenio od ovih tvojih sagovornika? Pa, patrijarh Pavle. Ja kad sam, znači, počela da pratim ovaj sektor, ja sam se nekako produhovila, duhovno očistila. Znači, jednostavno, čovjek kad je mlad, ti želiš da postaneš neko i nešto i onda si pun sebe. Veruješ u sebe i to tako treba da bude. Ali postoji u svakom biću jedna doza precenjivanja sebe. Znate, i onda ljude oko sebe želiš malo i da poceniš i da se ti uzdigneš, da se vazdigneš i tako. E onda kad se desi crkva, kad se desi duhovnost, kad se desi molitve, kad se desi post, kad se desi odlaženje često u liturgiju, ti shvatiš da je Bog ljubav i da si ti minoran, da si jedna samo mala čestica u tom jednom velikom, da tako kažemo, božanskom, slavskom, telu Božijem, eto, slavskom kolaču, da kažemo. Znači, svi smo isti pred Bogom, smo jednaki. A to da li si ti doktor nauka ili si čistač ulice, to je tvoje samozvanje. Samozvanje. E, a svi smo pred Bogom ljudi. E, tako. Rekla si da te je također dimnuo i otac Dimitrije, starešina manastira Praskavice. Manastir Praskvica, to je iznad Svetog Stefana u Crnoj Gori. Taj manastir je posvećen Svetom Nikoli, mojoj krsnoj slavi. Otac Dimitrije je jedan divan čovek, duhovnik, veliki. On je otvoreno još tada pričao
o odnosu naše Srpske pravoslavne crkve i katoličanstva, a pogotovo je bio ogorčen na takozvanu Crnogorsku pravoslavnu crkvu, na oca Miraša Dedeića, koji je raščinjen od Carigradske patrijaršije i koji je anatemisan od Srpske pravoslavne crkve, a koga je Milo Đukanović toliko vazdizao i vaznosio u nebesa, pa su čak počeli naše svetinje da otimaju i da vrše liturgiju u našim svetinjama. I on je rekao, Kosovo je u čeljustima svetskih aždaja. Jeste, da. Hag je samo za Srbe, otac Gavrilo, starešina manastira Privina glava. Jeste. I on je izuzetno zanimljiva ličnost, vrlo, vrlo je onako strog, je li tako? Jeste, da. Neobičan i izuzetno zanimljiv razgovor sa njim, kao i sa mnogim drugima. Kosovo može biti samo okupirano, govori episkop Raško-Prizrenski Artemije. A istina se ne može zamenjivati veštinom, to si rekla ti, jel? Da. pa uvek mora da se izvuče neki dobar naslov, ti to znaš i sama. Da, i ti naslovi zaista mnogo govore. Jeste, pa ti izvučeš naslov i on je u stvari, on te uvodi u tu celu priču, a to je poenta. To je poenta Ivana Žigon, na kosmetu se meri rusko vreme, to mi se dopalo. Gde bi Ivana daleko od Rusije? Naravno, Stevo Žigon takođe. Lane Gutović, zar ovakve dileje da nas spašavaju? Kaže Lane, tvoj veliki prijatelj. Posebno smo vezane obe za ovog velikog glumca koji nas je prerano napustio. Ali on tu. Mi ga redovno slušamo i gledamo i kao da zaista nije otišao, uvek je sa nama. Ja ali tvoje prijateljstvo je veliko sa njim. Ja i dan danas ne mogu da shvatim da Laneta nema. Zato što sa njim nikad nije bilo dosadno. On je tako bio s vremena na vreme direktan, korektan, a nekad je znao sve to da tako uvije svu tu ironiju i ogorčenost na društvo, na državu. Znao je da proziva, ali sve je to bilo od njega, da tako kažem, slatko. Veliki glumac, veliki pravoslavac i nije ni čudo što je sahranjen u porti crkve nedaleko od Beograda. Gde su i njegovi roditelji. Jeste, gde su i roditelji. Sahranjeni, bile smo obe na ispraćaju. Da, Kumodraž, jeste. Zaista poseban čovek u svakom pogledu. Brana Crnčević, pomenula sam ga, čovek pozajmljene moći. To je naslov isto zanimljivo zbog njegovog prijateljstva sa Slobom Miloševićem. I to je jako zanimljivo i zanimljivo svedočenje. Meni je isto ostavio utisak Bata Živojinović, pokojni, koji je rekao da ne damo Šiptarima Kosovo ni za groblje, ni za grobno mesto, a kamoli za jer on je verovao da će Srbija istrajati i da Kosovo neće pasti u ruke Šiptarima uz pomoć Ruske federacije, uz pomoć dobronamernih ljudi, časnih. Tako da je, jer je govorio kao, ma ko može to da kaže uđe u tvoju kuću i da ti sad iznosi namešta iz kuće i da prisvaja tvoju kuću i tako, Bata isto bio, A rumunski pesnik, stihovima Branis... Andrijan Paunescu, da, on je bio u savetu u Strasburu. Kosovo je druga Evrope, rekao je. Jeste, on je napisao i pesmu, pismo srpskom bratu, i zastupao je srpske interese u Strasburu i želeo je da sagleda celokupnu situaciju, bio nam je velika podrška. Onda isto Nikita Mihalkov. A to da ne pričamo, to je veliki prijatelj Srbije. Jeste, da. On je isto govorio, kaže, svi nešto pričaju da su ugroženi Šiptari na Kosovu. Šta se to dešava? Kaže, a niko ne spominje Srbe. Šta je sa Srbima tamo? Nikako mu to nije bilo jasno, što toliko medijski se prati kao bol, tuga, stradanje Šiptara na Kosovu, a šta je sa Srbima? Kosovo je tretiran uvek, Kosovo i Metohija, kao neka zaostala sredina, a ja moram, pošto sam svedok, moji roditelji potiču odatle, da kažem da je jedan od naših kolega novinara,
Pa da kažem ko je, Manjo Vukotić, mag, novinarski, jednom bio prisutan na večeri Zavičajnog kluba Pećanaca i rekao tom prilikom da nije ni sanjao, nije uopšte znao kakva je kulturna, intelektualna i duhovna elita živela, recimo u Peći, na Kosovu i Metohiji uopšte, kakvi ljudi su izašli odatle, kakvi stručnjaci, lekari, arhitekte, umetnici. Ta mladost je bila neverovatna. Živelo se možda mnogo bolje nego što smo mi živeli. Nisu bili okrenuti materijalnim vrednostima, ali su duhovne bile i tekako prisutne. Čuvena je ta Pećka gimnazija, pa umetnička škola. Rasadnik zaista talenata. Žao mi je što nisi tada imala prilike da boraviš tamo. Ja sam čak 98. godine mom suprugu rekla da bih mnogo volila da se vratimo i da živim u Peći. Toliko je bila lepa. To je bila kao neka Labudova pesma. A nedavno jedan moj prijatelj, Steva Dogančić, kaže, odakle poreklo mi sa Kosova, da sam malo mlađi, ja bih otišao. Ja sam u jednom trenutku onako pogledala, misleći da bi otišao u inostranstvo. On kaže, vratio bih se na Kosovo i Metohiju. Ima takvih ljudi. Tako da, a kao što ima i divne omladine koji idu na Kosovo i Metohiju, koji posebno, recimo, manastir Draganac, gde je donedavno iguman bio sada vladika Ilarion Lupulović, koji je napravio tako jednu divnu zajednicu, letnje škole. Deca tamo dolaze, raduju se, pevaju, igraju. Tako da ne bi trebalo se plaše ovi mladi ljudi da posete naše svetinje i da osete ono što nigde osetiti neće. Jeste. Pa znate šta? To je možda moglo sve da se izbegne još 67. godine dok je bio Tito živ. Momo Kapor je govorio da je tada Dobrica Ćosić predložio Titu, dok je Tito bio još u snazi, da se od Kosova, od Metohija, od te crkvene zemlje, napravi kao Atos u Grčkoj, da to bude crkvena zemlja i da se tu okupi, da tu žive, da se nastane svi Srbi i da to bude pod zaštitom UNESCO. Međutim, to se Titu nije dopalo. Znači, mogao je da se reši kosovsko-metohijski problem još tada, znači još pre 56-7 godina, ali to njemu se nije dopalo. Dobrica Ćosić je smenjen sa svih funkcija, a ovo sa Kosovom se dešava i desilo se i dešava i dešavaće se što upravo danas preživljavamo. Znači sve je to moglo da se izbegne, ali jednostavno Tito nije dao. I lepo je Moma rekao Kapor da Šiptari novcem od droge kupuju prostor i vreme. Razumete? I apropo tome, postoji jedna priča o autobusu koji je pun putnika, odlaze u Prizren. I pauza. Vozač kaže pauza. Kaže ko hoće da jede, nek jede. Ko hoće da pije, nek pije. A ko hoće da doktorira, nek doktorira. Znači, oni na tako malom prostoru imaju najviše doktora nauka. Znaju svi odlično da govore engleski i tako dalje. Znači, sve su kupili tim novcem od droge. Što jeste? Jednostavno rečeno, a ti potvrdila razgovarajući sa veoma umnim ljudima, šta je sledeći projekat? Pa, sledeći projekat, naravno, ja imam želju i već sam u pregovorima za nove razgovore, intervjue sa naslednicima ovih naših velikana duhovnih iz pravoslavne pomesnih crkava, naših patrijaraha, arhijepiskopa ili mitropolita, u zavisnosti od autokefalije. Oni nose takva zvanja. Znači, da nastavim to, da uradim drugi deo te knjige. A inače, ja imam u rukopisima Tajnu trajanja koja treba da uđe u štampu, ali evo, valjda će se naći neki sponzor. To je tajna glumačkog trajanja, to se odnosi na glumce, pošto je moja velika ljubav, znači, pored crkve i glumci i crkva, to su dva moja sektora i dve moje ljubavi koje ne razdvajam. A u početku je bila samo gluma, pozorište i film. Ali eto, vidite, putevi gospodnji se nikad ne znaju, razumete? Ja sam uplovila u novinarstvo da bi pratila pozorište i film, a mene je Bog odveo na put pravoslavlja i na put duhovnosti i više sam uspeha uradila na tom polju, a samo sam deo svoje snage i novinarske energije koristila na duhovnost i na crkvu. Znate,
Zamisli, Marina, da sam koristila svo svoje biće samo na duhovnosti, na taj sektor crkve. Šta bi tek onda uradila? Znači, meni je ovo bilo kao nešto usput da radim. Meni je stalno bila kultura, film, pozorište na prvo mesto. Ovo sam nešto kao usput radila. Princ Aleksandar Karađorđević i sa njima te vidimo. Sa yes, Mihajlom. Da, Mihajlo, Đorđe Karađorđević, Mihajlo. Pa ja inače volim Karađorđeviće. Moji mamini, znači Stevanovići, tamo kod Šapca u Mesarcima, oni su bili svi monarhisti i sećam se da mi mama pričala kad je bila mala, uvek su im stizali za Božić paketi, deci paketi sa dvora kao poklon i tako. I ja sam tako, monarhista sam u stvari u duši, volim naše Karađorđeviće i uopšte volim to naše poreklo i gde bi nam kraj bio i da smo kraljevina u ostalom. Vlado Georgije, Voja Brajović, kapetan Dragan. Takođe, jeste, kapetan Dragan mi je bio i komšija do skoro gore na Avali, do skora. On inače ima pravog Vuka, Hasa, da, koga moja Nika obožava i moj unuk. I često smo tamo boravili, slikali se i uopšte Vukovi... Pa da li Vukovi... pokaže svoju vučju ne, prirodu? Ne, Vuk je toliko divan da je on čak nosio mace. Mačka im se bila omacila. On ih je premeštao iz jednog mesta na drugi. Pazio ih je više nego mačka. Nećete da verujete, uopšte Vukovi nisu tako krvoločni kao što su opisani u dečijim bajkama i uopšte u našem životu. Mnogo ti hvala na ovom razgovoru, draga moja Nađa. Znam da sledi povratak na Avalu, već se smrklo, ne znam kako je sad tamo, ali mora da je bajka. Jeste. Jer puno snega, malo klizavo, ali dobro, sve se bolje nego smog u gradu. Jel planiraš neki odlazak na Kosovo i Metohiju uskoro? Pa da će Bog, videću, u pregovorima sam sa nekim sveštenicima koji će ići uskoro. A volela bi da odem u Zočište, nekako sam posebno vezana za Zočište, jer sam bila kad je bilo u velelepnom stanju, bila sam na liturgiji, bila sam kad je sravljeno sa zemljom, čak imam kod kuće i kamenčiće koje čuvam, sa ikona, sa mozaika koje sam pronašla u pepelu, u zgarištu, a onda sam bila kad je ponovo izgrađena i kad je bila prva liturgija tamo. Tako da Bila si u vreme kad je bio otac Petar Ulemek. Jeste, Petar Ulemek je bio. Koji je mnogo toga dobrog uradio na Kosovu i Metohiji. Ja sam tad bila s njim često u kontaktu i hvale ga ovi moji. Mnogo ga hvale i ja bih isto volela da se otac Petar Ulemek vrati. Da radi to zašto ga je Bog predodredio. On sad ima višečlanu, bogat je, ima porodicu i sve, ali on je i dalje u srcu veliki pravoslavac, veliki dobrotvor i pre svega veliki Srbin i veliki čovek. Eto tako, ja bih volela da se Petar Ulemek vrati, jer on je nama bio mnogo, mnogo, mnogo velika podrška kad smo mi odlazili na Kosovo, novinar, i kad je bilo užasno stanje. Njega su se čak Šiptari i plašili. Pa onako kako deluje, jeste, korpulentan, da. Snažan. Divno je Kosovo, te njihove vinarije, to kosovsko vino, to ne može to ne može da se opiše, to mora da se ode tamo i da se sve proba. Da, savjet je mnogima, posebno mladima, da odu i da osete, ako nisu do sada, i vratit će se drugačije. Pa jeste, ja sam sve vreme isticala srpstvo, da sam Srpkinja i to sve. Ali ja hoću da kažem jednu rečenicu koju je rekao naš pokojni slikar Mića Popović. Volim svoj narod, ali ne mrzim ni jedan drugi. Znači, ja sam Srpkinja u tom starinskom značenju. Znači, ja volim svoj narod, jesam Srpkinja, ali ne mrzim ni jedan drugi. I tako bi, u stvari, po meni trebao svako da razmišlja. Ne samo da ne mrzimo, nego mi i volimo, jer tako sve druge. Što smo više, ono što jesmo, što smo više u veri, mi zapravo imamo više ljubavi za druge, različite. Nađe, još jednom hvala i eto, čekamo razne novosti, nova dela tvoja, pošto su ova zaista za potomke. Zahvaljujem ti se, Marina, na pozivu, bilo mi je prijatno i zaista je u ovoj tvojoj emisiji Dok anđeli spavaju posebno. Velika mi je čast i zadovoljstvo što si me uopšte pozvala da budem u tvojoj emisiji.
Hvala ti. I tebi hvala, Nađa.